Čestitamo rođendan opštini Kerpuš, volimo vas i ovo je drugi put da sviramo rođendan ovde, mnogo mi je drago. Šta da vam kažem, idemo dalje. Nosim dole pozdrav Beograd i idemo sada jedan rock'n'roll kakav možete napraviti samo majstor, kakav je Momčilo Bagić Baga. Da raspredamo malo putovi. Hej! To što zemljim gej, nisam da je to okej. I što reka ima ime, potpuno se slažem s time. I što Dunav ima tok, i u toku svome vir, to je neophodna stvar, da bi bio red mir. To što rocker ima roll, Stratocaster i Les Paul, lično više volim Strat, jer mi leži takav brak. To što Beatles ima bit, i što Medved ima med, to je neophodna stvar, da bi bio mir. Ej! Ako bubnjer ima dan, to je sasvim lična stvar. Ljudi kada traže vis, to se ovdje svira vis. To što čovjek ima glas i što ima Sweat and Tears, to je neophodna stvar, da bi bio red vis. Kako da je čovjek sam, rekao bi samo znam, kad bi samo nema kez, jer mu fali što je bez. To što južnik ima krv i što sever ima led, to je neophodna stvar, da bi bio mir.